Somersby. Može Somersby. Da. Pa jel izvadili iz auto? Pa mislim da nije. Pa može, čiješ onda ti, ti znaš. A ti, ja se odključam? Odključam. Ljudi, poslao sam Saneta da imam sekundu, kako se zove, sa vama. Kako ste pre svega? Ne znam da ste čuli. Forest, Sons of the Forest, su pomerili za 23. februar sljedeće godine. Sećate se, rekli smo da ćemo u oktobru da cepamo igricu. Čale, Sane i ja smo se nadražili jako da pravimo novu Burdž Kalifu. Međutim, developer team je rekao da je ipak bolje da izađe 5 mjeseci kasnije. Ovo je već četvrti put da pomiraju igricu. Pizda im materina da Bog da bila. Ja sam tužan, a da li ste vi, sad ćemo da vidimo u komentarima. Sekundu. Ne, nemoj da kineš, pusti donaciju. Ne mogu da pustim donacije Makedonijan Boy, brate, nemojte da donirate, ljudi. Ja ću da se zahvalim na donaciji, ja ih vidim. Ja vidim donacije.